lepoje žive u njej. Srebica zdrava pod rem, sladak je poljuba zvijer. U Šidu je, kao i u većini gradova u Srbiji, organizovan sad već tradicionalni doček nove godine na otvorenom. Program je na Trgu kulture za Šiđane i njihove goste organizovala opština Šid i Kulturno-obrazovni centar. U ponoć je čestitku u ime lokalne samouprave uputio direktor kulturnog centra Srđan Malešević. Usledio je i ponoćni vatromet, a za dobro raspoloženje bio je zadužen Garavi Sokak, predvođen Balintom Krstićom. Zagaraju se kako je svaka godina kad se radi i kad se peva dobra. Ova godina isto tako bila dobra. Mi smo puno pevali, puno smo svirali, puno smo putovali. A sa druge strane imali smo i taj moment da smo pravili nove pesme. Znači, posle par godina pauze, što uvek sad pravim u ovom stadionu karijere, počeo sam da posle 10 albuma za odrasle napravio sam album za decu. Tako da, taj album će izići u 2018. godini. To će biti praktično moj prvi album za decu. Zvaće se Garavi Sokak za malu i veliku decu. Ali usput smo ipak stigli da odgovorimo na sve pozive koje smo dobili za koncerte. Pored Šiđana, novu su godinu dočekali i gosti iz mesta u susednoj Republici Hrvatskoj i pohvaljuju ovakav način organizovanja programa. Ovo je jako pohvalno za ovu općinu u Šidu, što ovako su organizovali za ovako ovaj narod koji se vamo sastao da dočeka novu godinu. I Garavi Sokak jako volim da slušam i zato sam došla iz Hrvatske vamo da ga gledam. Večerašnji program je izvrstan, naravno uz ovaj ansambl. Želim da čestitam novu godinu svim građanima naše Srbije. Poželim dobro zdravlje i da poželim da svako ima puno hrabrosti i vere u sebi i u svoje mogućnosti. Velika pohvala kocu Šida na učešću u svemu tome i u organizaciji samim tim dolaskom Garavog Sokaka u Šid, što je Šiđanima u svakom slučaju omogućilo lepu zabavu za novu godinu. Čestitku za novu godinu uputio je i na svoj način vođa Garavog Sokaka Bane Krstić. Božić već je blizu, a tebe ni u pismu, vekovima nisi tu. Ej, da mi je barem ponekada te sretnem i šapnem u prolazu. Srećna ti nova godina, neka te sreća prati svud. Srećna ti nova godina, ja sam za tobom i dalje lud. Ja sam za tobom i dalje lud. I ove je godine za najmlađe na Trgu kulture u prepodnevnim satima organizovan i doček dečije nove godine.